Pa mislim da svi zaista treba da budemo humani, mislim da se i delimo po tome koliko smo humani i treba da pomognemo i da budemo u situaciji, u stvari da možemo nekom da pomognemo. Zato moj poziv i dalje stoji svima, kao i svih članova vlade, to je da se krv da, nema je dovoljno i nikad je nema dovoljno i operacije stoje zbog toga. I zato sam i ja danas ovde, pošto je u pitanju neka vrsta izazova, ja ću nakon što budem dala krv, ali evo sad vama kažem, izazvati nekoliko ljudi da i oni dođu ovde i daju krv. Jedan je novi direktor Ateljeja 212, Branimir Brstina, i da mu poželim naravno svaku sreću, pošto je to novi direktor. Zatim Michael Davenport, direktor kancelarije za direktor Evropske komisije u Beogradu. I pod tri je više ljudi, ali je pod tačkom tri, a to su direktori javnih preduzeća. Znači, direktori koridora, puteva, aerodroma, EPS-a, EMS-a i Srbija gasa. Mislim da bi mnogo značilo ukoliko bi došli i dali primer, dakle, i svojim radnicima, ali svim drugim da budu humani da je krenu.